Vantelesna oplodnja, prema našem zakonu nazvana biomedicinski potpomognuto oplođenje, predstavlja terapijski postupak i važnu metodu lečenja bračnog steriliteta. Ona omogućila šansu da dođu do potomstva više od 50% bračnih parova koji do tada nisu imali mogućnosti za izlečenje. Više ne predstavlja i neko biološko čudo, već prilično reprezentuje mogućnost adaptacije ljudske vrste u cilju njenog očuvanja i prelazi u terapijsku rutinu. Tim povodom naša gošća, doktorka Vesna Kopitović iz specijalne bolnice Ferona iz Novog Sada. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Evo, doktorka, kakvi su uspesi vantelesne oplodnje kada govorimo o našoj zemlji? Šta je za vas uspeh? Dakle, da li je uspeh to kada se rode i blizanci i trojke, s obzirom da u svetskoj literaturi to se ne smatra uspehom, već je to neka vrsta komplikacije? Da. Tačno je. Uspeh naš je jedno zdravo dete u pravo vreme. Do toga treba doći. Naravno da su blizanci dobrodošli, naravno da ih roditelji vole i dvojke i trojke, ali mi kao struka u tome ne mislimo da je uspeh. Mislimo da je zaista jedna od komplikacija zbog čega. To su sve većinom prevremeno rođena deca. I ona per se, kao i ona deca koja se rode bez vantelesne oplodnje, imaju neki svojih komplikacija. Rano rođenje nosi svoje posledice. Novi Sad i naš tim koji radi preko 28 godina zaista ima visoku stopu multiplih trudnoća. I to je stopa od 40%. Zato mi tu smo za neke promjene. Kako bi to mogli? Mogli bi, država je dobru stvar uradila što je dala 3 postupka i 3 mogućnosti zamrzavanja embriona. Kada bi država dala 6 postupaka i 6 puta da mi zamrznemo, tada možemo vratiti 1 po 1. Tada nam je kumulativni uspeh isti kao kad bismo imali 3 postupka, 2 i manje. Mi se trudimo i mi predlažemo uvek da se vrati 1 blastocista koja je ispravna genetski. To je najveći uspeh. Znači, naš uspeh nisu samo stope, procenti, koliko imamo, 70, 60, 50. Naš uspeh su naša deca, jedini merljivi rezultat, i naš uspeh je timski rad koji će dovesti do toga. To je ključ. To je ključ, da. A ste predlagali tako, mislim, šta kažu, recimo, da, i u ministarstvu, zašto se ne da 6 postupaka? I do kada žena zapravo ima besplatno pravo na vantelesnu? Pa znate kako, kad je počeo nacionalni program, da, 2006. mi smo imali 38 godina, setite se, pa je onda struka malo uticala na 40, pa smo došli do 42. Odlično, to je sjajan pomak i to je dobro za sve naše pacijente i sve naše parove. Ali mislim da stvar je uvek u tome da se proceni i država ima pravo i struka koji je to kategorija pacijenata koja će dobiti što više dece. Struka kaže da, do 42 godine. Preko 42 cela Evropa ide na donaciju. Ako mi damo do 42, s time što znamo da je uspeh preko 38. godine mnogo manji nego do 38. Tu imamo problem i zato u svemu ovome Republički fond za zdravstveno osiguranje, Ministarstvo zdravlja, ukoliko se u budžetu izdvoji veća svota, uvek se radi o parama, u tom slučaju ćemo mi moći isto kao struka da bolje naše uslove, naše pravilnike prilagodimo i da dobijamo jedno zdravo dete u pravo vreme. Mislim da će doći taj period. Da, pa nadamo se da će doći. Sada, kako je regulisano to u drugim zemljama? U Češkoj je do 49. godine. Do 49. ali vi imate donaciju. Znači, žena preko 42 u Češkoj uglavnom se predlaže. Osnovna stvar kod nas je ovarijalna rezerva. I svi naši pacijenti, pacijenkinje, imaju smanjenu ovarijalnu rezervu u jednom dobu života. Međutim, ono što je trend danas i što mi vidimo kao struka, da ove žene koje su u nacionalnom programu do 42 godine, 1/3 skoro njih ima manju ovarijalnu rezervu. Znači, manji kapacitet da da što veći broj jajnih ćelija, što veći broj kvalitetnih embriona i naravno decu. Stoga mi kao struka moramo da nađemo način koji je to najbolji put da bi one u što kraćem vremenu dovela do deteta. Znači, kratka dijagnostika, lečenje koje je sigurno vantelesna oplodnja nije konkurentna, ona je komplementna drugim metodama, ali u jednom momentu ona je jedina koja može dovesti do deteta. Mi kao struka smo pisali Ministarstvo zdravlja i naravno u komisijama smo, u izradi pravilnika smo bili i to je sve dobro. To ništa, ali uvek malo reč struke, kad bi se više čuo, bilo bi još bolje. Bilo bi bolje, da. Ali, znate šta me zanima? Zbog čega se čekaju komisije za vantelesnu oplodnju? Dakle, zašto to nije bolje
regulisano? Postoji jedna trud, ja mislim da pacijenti sami to znaju, ipak i sada je to čekanje 2-3 meseca i više. Kako je to rešeno u drugim zemljama? To je gubitak vremena. Jeste, vrlo velik gubitak. Najjednostavnije bi bilo da se svi laboratorijski nalazi, sve ono što kaže vantelesna oplodnja, da je neophodno preulazak urade na jednom mestu, na mestu gde će se i raditi vantelesna oplodnja. U drugim zemljama rešeno je voucherom. Pacijent, ukoliko lekari, kao što smo mi, subspecijalisti fertiliteta i steriliteta koji se bave time, kažu da postoji indikacija za vantelesnu oplodnju, ona tog momenta odlazi u ustanovu koju želi u našoj zemlji. Ima i sva sreća 15 ustanova, čak i 16, i ona bira gde će da radi. Time ona ne čeka komisije. Nema razloga. Ustanova koja uradi ima ugovor s fondom, fakturiše fondu. Što se nas tiče, nama što pre bračni parovi da dođu, mi ćemo biti bolji. Taj period čekanja, i psihički i fizički, nikom dobro ne donese. Da. Period jedne komisije, druge komisije, skupljanje dokumentacije, papira i svega. Tako da mislim da je to najlakše da se pojednostavi. Ok, da postoji državna komisija u velikim kliničkim centrima koje će da kažu da vi imate ovu mogućnost, imate ovu. Tog momenta ona odlazi gde želi da radi. Ugovori postoje s fondom i postoji mnogo lakši način. Ja mislim da su voucheri rešenje, ne bi imali 3 meseca, oni bi dolazili sutra, hteli bi da rade preko sutra i to im treba dati. To bi trebalo, da. To se potpuno slažem sa vama. I sad, koje će institucije privatne klinike obavljati posao donacije polnih ćelija? Dakle, i jajnih ćelija i spermatozoida. Pa znate šta, najjednostavniji zakoni su da smo uzeli zakon Češke, Praga. Oni imaju idealan zakon, zato taj veliki broj pacijenata odlazi tamo. Ja mislim, mi ćemo, pravilnici su gotovi, oni će sad stupiti na snagu. Mislim da nećemo biti kao Prag. Imaćemo drugačije, malo recimo kao Makedonija, to znači bit će jedna centralna banka koja će pripasti jednoj državnoj instituciji, najvećoj Višegradska, jel? Klinički centar, i to je u redu. Ali nije stvar u banci, stvar je u registru. Mi kroz tu banku ćemo imati mogućnost da bude koordinisano, kontrolisano od strane države, uvoz jajnih ćelija iz neke norveške banke recimo, i to će biti kontrola s time što ćemo mi uvoziti jajne ćelije. Mi nećemo imati sveže donatorke, one koje će dati tog momenta, zato što naš zakon ovim načinom na ovo ne omogućava tako nešto. Znači, u redu je, imat ćemo zamrznute ćelije, bit će strogo kontrolisano, provereno, nepoznati davaoci, i mi kao struka u svakoj bolnici ćemo moći da, tako kažem, trebujemo, odnosno da u svu dokumentaciju imamo za određenog pacijenta. I to je dobro. Ko će da snosi te troškove? Ne znam, država će se izjasniti. Uvek je dobro da u to uđe i država. Ja jesam za jednu i parcijalnu participaciju, ako treba i bračni parovi u nekom segmentu da ulaze u participaciju, i država da. Naš zakon sve država finansira, recimo u nacionalnom programu, i bukvalno sve pokriva. Da li će zakon o zdravstvenom osiguranju, zdravstvenoj zaštiti doneti neke novine? Dobro bi došlo. E sad, po našem zakonu sama žena ima opciju kada je reč o potomstvu, dok sam muškarac, single muškarac, zapravo nema tu opciju. Da, to ste, dobro ste primetili. Jedna sama žena, i po našem ustavu, žena koja rodi majka. Jedna sama žena može da iz banke dobije uzorak, pri čemu je ona prethodno procenjena komisijski od strane psihologa, sociologa, pravnika, sve instance prolazi, i ona ima pravo da rodi dete, jer je ona majka koja rađa. Jedan sam muškarac bi značio da bi on morao da ima surogat majku. Vi znate dobro da Sir Elton John je od strane kraljice majke venčan u protestantskoj crkvi, dobio 2 dece. Znači, za mene jedna tradicionalna engleska to prihvata. Jel? Naša Srbija i zakon još to nije dozvolio. Da li će građanski zakonik u nekom budućem periodu omogućiti surogatstvo? Surogatstvo je jako dobro za one žene koje nemaju matericu, koje su rođene, jel? Za to treba surogat iz medicinskih indikacija. Ali kada vi date surogatstvo, onda to nije samo iz medicinskih. I zato je naš zakon, možda da kažem, diskriminativno se odnosi prema muškom polu, odnosu prema ženskom, ali još uvek danas Srbija je zemlja gde majka rađa. Da.
Dobro, ali nadam se barem ove predloge koje ste dali sada dok smo razgovarali da će se ipak nešto promeniti. Desi, barem što se tiče dokumentacije, barem što se tiče pomeranja starosne granice. Da. Hoće sigurno i sigurno da je u stvari timski rad svih nas kao struke osnova. Ako mi imamo u sastavu nas 12 ginekologa, 6 embriologa, puno posla, puno rada, to je ključ. Dece će biti onda. A ako država tu samo malo uđe, jednim segmentom još, mi ćemo pojednostaviti sve, bit ćemo svi srećniji i taj bračni par koji dođe i mi koji radimo. Upravo tako. Doktorka, hvala mnogo na gostovanju. Hvala lepo.